skoro na pola Helta i jedan i drugi igrač Omenosa, a ovde Balkan Grounder samo čeka da pokupi neki frag, definitivno bi trebalo da nađe ovaj. Malo se muči, dalje vidi igrača, ali definitivno ne uspeva toliko lako, na kraju će Šopac da padne u zoni, ali mislim da ovde Balkan Grounder može ga dovrši. Mnogo, mnogo muke za njega. Da li je uspio? Da, nije nekako. Nije, čini mi se da nije uspio i jedan čisti bod za njega, do duše Balkan